Miljana Kulić je odlučila da demonstrira Đedoviću silu. Aktualna učesnica Miljana Kulić je progovorila o sudskom sporu koji je protiv nje pokrenuo Marko Đedović nakon incidenta koji se dogodio u trećoj sezoni reality show programa Zadruga. Đedović je podsjećanje radi tužio Kulićevu zbog fizičkog napada u kojem ga je bubicom udarila u glavu, uzrokujući mu teške povrede koje su zahtevale hitnu medicinsku pomoć, a zatim i ušivanje. Miljana je otkrila detalje tokom suđenja, bacajući svetlo na ovaj kontroverzni događaj. Đedović je navodno izjavio da nikada neće dozvoliti da Miljana ide u bolnicu zatvorenog tipa, te da je čak pokušao da smesti u zatvorsku ludnicu. On je prema Miljaninim rečima bio uporan u svojoj želji da je zatvori, čak i pred sudom. Đedović je stalno govorio, nikada neću dozvoliti da ti ideš u bolnicu zatvorenog tipa, povući ću tužbu. Marija želi da ti smesti u zatvorsku ludnicu. Međutim, bili smo na sudu, Matora Đedović i ja, i on je rekao da ne pristaje na odluku suda. Sud je odredio lečenje na slobodi jednomesečno. On je tražio da mene, samohranu majku, zatvoru zatvorsku ludnicu. Hteo je jednu majku da zatvori, da nikada ne mogu više da uđem u reality da zaradim za svog sina. Haos je bio u sudnici, pričala Miljana tokom intervjua s Atanasijevićem. Tokom sinoćnje žurke Miljana je odlučila da priđe Đedoviću i objasni mu svoja afektivna stanja, a kako želela da demonstrira, u jednom slučaju ga je zagačala, zbog čega je on krenuo da vrišti. Ja nemam nikakvu dijagnozu, imam šizoafektivni poremećaj, pa kad mi neko vređe majku, psuje me, provocira, krenem da se branim, rekla Miljana, pa počela da demonstrira. Beži bre, šta sam ti ja uradio, vrisnuo je Đedović.